Danas pa lana došao moj novi video. Trnji vlog. Da. Uglavnom sad moram ići doma, pošto mi je bila popodnevna škola. I družit ćemo se i sutra, tako da idem vidjet ćete šta imam učit, tako da imam dosta učit. Sutra mi je ispit i pita, tako da. I onda ću vam pokazati sve što imam. I tako, i još imam lijepe nokte. Uglavnom ovo je plavo i ovo se preljava, a ovo je srveno, tako da to se napravila. I eto. I onda ćemo... ću vam pokazati što to ima ući, tako da i uspuću skinu šminku jer imaš šminke, da. Tako da, vidimo se kasnije. Uglavnom je mene nakon pol uru, ne znam. Uglavnom je pripremila sam se za učit, znači ima napisat domaći iz matiše, znači matiša. Onda ne sutra me pita hrvatski, da hrvatski, to učimo iz bilježnice. Imam test iz biologije i prehranu. A prehrana je teorija i onda znate to. I ovdje imam jest Cordon Bleu, ako to znate, uglavnom to je kao jedan popečak koji ima, šta ja znam, ne znam kako vam uču pokazati njega. Evo vidite. Uglavnom to je jedan popečak koji ima unutra cijeli salam, šta ja znam, tako nešto. I eto, prilika je to, je to, tako da se javljam sutra. Tako da, eto, čao. Dobro jutro svima! Nadam se da ste vi lijepo hvalili. Ja jesam. Uglavnom, imam grivu u lombiju u glavi, a onda moram učiti hrvatski isto stvar. Tako da mi je to i onda imam pojmo. Ja ću vam se kad budem išla u školu. Tako da, čao! Uglavnom ja sam u školskom WC, evo zato je ovako malo bučno, ja sam objasna i majke. I onda sam se išla u školu, to nije izlazila u školi. I još mi nije počeo sat i našminkala sam se bila i toga nisam se javila. I onda, eto, došla sam se sad ja i pošto, jer nema sa tome neću moć. Tako da, eto, vidite moje poručnjake kolike se umire. I eto, istala sam na naučnice, tako da. U školi se ja malo moram dosta toga učiti i danas pišemo ispit iz biologije, tako da, tako da, eto da, tako da, čao. Zadovoljenje svojih potreba, tako one će ići tu, meni poživati tamo, zadovoljenje svojih potreba, znači dobiti konđaš, turistički poslugan, da druga strana, turistička potreba. Korisno. Je li ko išto radi korisno? Niko, niko. Ja vam se kada bude išlo doma, je to nekako logično, ali ne. Da ima rođena. Uglavnom je ovako to završava nastava i ono, sve je tako i ovdje što sam stavila to je sjajila, tako da hi, od vam vidite stanču. I uglavnom pregledavaj karte i karte gleda ovako inače, onda piše ovdje mjesec, uglavnom rujan, listov, studeni, prosinac i tako opet do 9, tako i uglavnom ovo mjesečna karta i to se mijenja i onda je to pregledavam, sam morala to tražiti po torbi i eto. I onda što je još bilo, onda smo išli doma i došla sam doma, znači idem sad doma i javljam se jedino doma da odjavim video, tako da, eto. I usput lajkujte video i pritisnite subscribe jer je to vama sekund, a imate 5 sekunde da pritisnete 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tako da, uglavnom, eto, tako javljam vam se kada dođem doma i eto ga.